Argument. Nedugo ili kratko pre nego što ste listu gasili, mada sam ja mislio da je prestao da izlazi zbog problema koji ste imali. Ja sam ga zaustavio. April 1999. godine, dešava se stvar koja mi je bila jedno od iznenađenja i koja bi trebala ili morala da promeni predstavu koju je javnost imao o vama. Ja o tome saznajem posredno preko gospodina Dragoljuba Žarkovića, urednika Vremena. Nekoliko dana pošto je izašao onaj napad na Slavka Ćuruviju u Ekspresu, Ćuruvija dočekao bombe koji se tretira kao najava njegove likvidacije ili kao njegovo opravdanje. Biva u vreme ratnog stanja sednica sa glavnim odgovornim urednicima medija, znači u vladi Srbije, sednicu vodi tadašnji ministar informisanja. Aleksandar Vučić i Rada Višić, njegova zamjenica. Aleksandar Vučić, i ta se sednica primiče kraju. Ništa se bitno na njoj ne govori, ne dešava, i u tom trenutku jedan čovjek ne može da odoli. Javlja se za reč i protestuje. Ratko Dmitrović na toj sednici, umjesto bilo koga od medija, iz medija koje znamo kao prvoborce revolucije ili kao demokrate, pa uključujući i samo gospodina Žarkovića, on je bar bio dovoljno pošten da ovo iznese. Ratko Dmitrović protestuje zato što je u Politici Ekspres objavljen tekst koji nagoveštava linč ili jeste javni linč protiv jednog od urednika, a to je znači Ćuruvija koji je u tom trenutku urednik dnevnog telegrafa koji je pred zabranjivanjem praktično ili pred teškim problemima. I s kojim Ratko Dmitrović ne razgovara uzgledačeno u tom trenutku? Još lepši moment. I to izaziva odijum kod čoveka koji je iz Ekspresa, to je ovaj Martić. Martić koji se sada vraća na političku scenu napadima na Ljilju Bulatović i tako dalje. Imamo Vučića koji se ograđuje od cele priče. Što ste branili čoveka koji vam je u tom trenutku bio protivnik? Ma da, bili smo čak na sudu. Višestruke. Mile, to je ponovo. Ja sad sve što... Što me druge nisu branili? Nikoga nije branio, osim mene. Ja sad sve što kažem, izgleda će da veličam sebe, da se hvalim, Bog mi je svedok, ne radim to. Dragoljub Žarković je čovjek koji je svedočio prvi i jedini ovome. Jeste, i čak je i Grujica Spasović jednom rekao u nekoj emisiji, kad su ga pitali, kaže, nama je to bilo veliko iznenađenje. Tim pre što smo znali, kaže da on nije dobar sa Ćuruvijom. Da, ja sam završava, to je bio briefing takozvani, bombardovanje u toku. I to završava nama ministar Vučić je bio i Rada Višić, iznose tako neke podatke što oni imaju. Nešto ovo koristite, ovo nemojte da koristite, ratno stanje. I imali ko šta da kaže i ja očekujem da će neko da kaže nešto i okrećem se levo i desno, svi ćute. Ja kažem, imam ja da kažem. I Vučić kaže, izvoli Ratko. Rekao, svi ste vi bili svedoci da je, šta se sinoć dogodilo, da je na RTS-u pročitan komentar iz Politike Ekspres, Ćuruvija dočekao bombe. I sad oni ćute. Ja kažem, ljudi, to je bilo u četvrtak uveče, ovaj se sastanak održava na Veliki petak, 9. aprila. Ja kažem, ljudi, ovde ginu već, ovde narod gine. Vi ste locirali čoveka, prozvali ga izdajnikom, nekim ko je tražio da dođu bombe da bi nekome ubio brata, sestru, dete, nemam pojma. Jeste vi svjesni, rekao, šta je učinjeno? Jeste li svjesni da onaj kome neko ubije ne može da dođe do onoga gore u avionu, nego će da uzme bombu i baci, rekao, ome u stan da pobije porodicu njega, deca, da ubije njega? Znate vi šta radite? I tu Martić se digao je kao, on misli nešto otprilike da je ovaj profašistički nastrojen, kaže, ja nisam niti bolji. Ja skočim da preko ovoga stola i uhvati me Pero Simić, koji tad bi na čelu Večernjih novosti. Veli, daj Ratko, nemoj, molim te. I tu se sastanak završava, komešanje, izađemo napolje. I onda meni prilazi Žare i čini se da prišao Sekulić iz Foneta i kaže, Ratko, hvala ti mnogo. Kaže, bolje da si ti to rekao. Rekao, zašto bolje da sam ja rekao? Šta rekao, je li vas strah? Ba dobro, ovo, ono. I to se završava, dolazi nedelja, nakon ručka je bilo. 11. Da, supruga i ja i majka je moja bila. Sedimo i kaže, upravo sam dobio informaciju da je u Beogradu ubijen Slavko Ćuruvija. Mile, ja ne mogu, to organizam sam reaguje, ja sam se oznojio u trenutku. I supruga mene ovako pogleda, ja, zato što majka bila tu, ja kao, čuti.
Ja sam zaista mislio da sam sljedeći. Mada je nakon dugo vremena, nakon što je Milošević pao, jedan od generala živ je, rekao čovjeku koji isto tako živi u Beogradu, ali namjerno da ne govorim imena, mogu da kažem, Dmitrović je za dlaku izbjegao streljanje. I onda ga je ovaj pitao po čijem naređenju, a kaže, nema veze čijem naređenju, kaže, ali može da pogodi. E sad, to kad je čuo jedan drugi moj prijatelj, je rekao, to ti je velitela te streljati Mira Marković, a ja izdao Miri Marković knjigu kad sam bio na čelu kompanije Novosti. Ali sve je to život, moj mil. Sve je to život. A niste pomenuli reakciju Aleksandra Vučića da se saglasio sa vama, to mi zvuči prilično. Jeste, tada je Vučić rekao ovim rečima, kaže da, ja mislim da je to jako ružno i to ne treba da se radi, ali je rekao možda, nije bi iskreno, možda zaista kaže, ja sinoć sam bio van Beograda i nisam gledao Dnevnik i ne znam da je to pročitano. To veli, ne sme da se radi. Meni je ceo taj slučaj intrigantan veoma, zato što se vi nećete libiti koju godinu kasnije da kažete, e pa kako niko nije uzeo u obzir na suđenju navodnim Ćuruvijinim ubicima i podatak koji je na zatvorenom delu suđenja izneo Vladan Dinić o tome da je navodno Ćuruvija nosio torbu sa 400.000 evra. Pritom sugerišete isto ono time. Sugerišete isto ono što je sugerisala zvanična vlast u vreme ubistva, da je u pitanju može biti i mafijaški, da mogu biti i mafijaški razlozi, a ne politički. Ne čak mafijaški, nego da je on imao sumu novca koje, da, pljačka klasična. To je Dinić rekao na sudu ja mislim da to nije ušlo ni u zapisnik. Ja pitam njega, Vladane, rekao, jesi ti to rekao? Kaže, Ratko, bre. On je rekao ovako. Čekajte, kako je moglo da ne uđe u zapisnik nešto što može da promeni percepciju događaja? Potpuno da promeni, apsolutno. Mislim, to može da uđe samo ako sudija želi namerno da skloni neki dokaz. Pošto sudija je taj koji diktira zapisničar u našem sistemu, šta će... Oko ubistva Ćuruvije su mnoge stvari jasne, a oko ubistva Đinđića gotovo ništa nije jasno. I to ne može niko da mu ubedi u suprotno. I ja kažem, Dinja, šta je bilo, veli Ratko, kaže, u ulici, kaže, ti znaš gde je moja kancelarija, gde je njegov onaj stan, ja kažem, znam. Kaže, nema 30 metara, ja izlazim ispred zgrade i on i Branka onaj krenuli iz haustora i kaže meni, Dinja, ode ovamo. Kaže, reci ovima što su kod mene rade, sad veli rade kod tebe, honorarišu okolo, a dužan sam im ja, kaže, honorare i plate, veli imam 450.000 dolara, evo mi, kaže, u džepu, ne mogu da im ostavim u stanu, nosim sobom, kaže, ovi dana ću ljudi splati sve. I ovaj kaže, dobro, reći ću. Niko tu, tih para nema. Tih para, u trenutku kada dolazi službeno da se napravi uviđaj, tih novaca nema. Gospođa Prpa ih nije pominjala? Prpa ih isto ne spominje. Prpa ih isto ne spominje, ali spominje na primjer sad ovaj slučaj što smo spomenuli da sam ja pokušao da spasim Ćuruviju, kao u intervju u vremenu pre mjeseci i po dana je iznela to i hvala joj bar da se setila da kaže. To je, kaže, jedino ko je pokušao da spase Slavka pre ubistva je, kaže, bio Ratko Dmitrović. Milomir Brkić, nisam pogrešio, tako se čovjek zove, glavni odgovorni urednik. Milomir Brkić. Glavni odgovorni urednik. Milovan Brkić. Milovan Brkić. Sastavih ja od njih dvojice, taman jednog. Glavni urednik tabloida je tvrdi da je 15 dana pre atentata bio u Reksu sa Ćuruvijom na nekoj tribini i da je prišao Ćuruviji da rekao da mu se sprema atentat i Prkić kaže da je to rekao na suđenju. Navodno, da se sprema atentat i da su naručioci atentata Aleksandar Vučić i u to vreme direktor ove velike kardiološke klinike. Zaboravio sam tačno kako se zove. Bojić. Bojić. Jeste. Ja se bojim sad da ćete mi reći da... Ne bi ja to govorio. Da Brkić ima lekarsko uverenje da može da priča što hoće. Neću reći to, neću ni komentarisati Aleksandar Vučić da je naručio ubistvo Ćuruvije, mislim, to je... Pa valjda bi neko drugi naručio ubistvo Šešelj ili neko, šta bi naručio Aleksandar u to vrijeme klinac, malo te. April 1998. godine, vaš argument, vi objavljujete intervju i taj intervju je možda najproblematičniji koji se pojavio u argumentu. Ne mislim problematičan po vas, nego možda problematičan po današnjeg predsjednika Republike.
To je onaj intervju koji nosi naslov i koji se sada, čini mi se, često pominje, osvetit ću se... Ćuruviji zbog svega što radi protiv mene, ili tako nešto? Jeste, izgovara rečenicu za koju je jasno da je ona istinita. Ja ne zaboravljam ni onima koji mi čine dobro, ni onima koji mi čine zlo. Evo ga, Ratko Dmitrović, čovjek koji je činio dobro Aleksandru Vučiću i sa prvim intervjuom, je li tako? Da. Znate ko je napravio taj intervju? Taj intervju je napravio Predrag Popović, koji je sada žestoki protivnik Aleksandra Vučića. Kod njega sam ovo i našao. Ma da, a inače je bio 15 godina kod njega radio u tim njegovim listovima razno raznima, tako da je jedan lični odnos. Da, ono što je meni Popović doneo i Vučić nije to naravno nikad kasnije demantovao, ali Mile, da li onaj koji će izvršiti neko zlo, ne daj Bože, ubistvo, najavljuje to javno? Toga još nije bilo. Onaj ko sprema tako nešto, taj se ne hvali.